i zapravo je ovo prebogato da vječam. Sad ja kad mognem naći luku uopšte. Znaš kad sam se... A vidim. Da se izgubim. Aaaa, 100% se izgubio. Ili ovo ostalo. Neko sam našao veliko ostrvo, neka brda. Ja. Aj portam se. Čekaj. Jesi ti? Aha, ja. Ja sam. Ajde, imali smo malo iron, ja imam samo iron. Jedan. Skuplja drveta. Evo sad sam da ovo. Prvo ćemo napraviti kuću, pa ćemo napraviti luku. Ovdje će sve to biti. Ajde. Ovo ostrvo je veliko, ima drveće. Pa da nema drveća ne bi bilo. Ima lajron. Si šup. Čekaj, ima šup. Da pijem pa. Ne bi se išlo. Nema kraj. A ja da na neku ravnicu da napravim kuću. Mislim malu. Za sad ono. Sami ćemo gdje smo i došli banu. Gdje će biti luka. Evo da može. Ravnica je. A, ne, šta uradim? A, tamam. 4. Pa daj. Ti podpravi, ja zidove. Ne znam, treba ćemo još, ali hajde, skupit ćemo. Ovo će nam biti po prozor, ja skupit ćemo pa ćemo ispeći ovaj pijesak. Uzmi koji hoš blok. Jes. Trebam, ovdje skupljati još. Ali nema nigdje ovog drveta, nisam trebao ovo raditi. Ima, evo ga tamo. Ima, evo našao sam. Znači treba nam ono obično, ovako. Napravi sam ovo 3 reda pa nastavi se. Evo vidjet ćemo, čekaj. Napravi
možem bit ba. Imam samo 17 ovih običnih. Pot, dovoljno. A krov i ovo ćemo s tim bijelim blokom. Samo bako i onda ovaj gore bijeli. I onda krov. A misliš... Daj bijeli. Misliš da gore bude bijelo, ja? Ovako staviš onda mi da se bijeli. A, može, daj bijelo onda. Ako imaš. Imam sam bez. Haj. Radi se kjerče tako. Evo ti. Jao, nedovoljno. Daj. Disku daj još. Šta? Drveta. Bijelo. Ja. Jeszcze dovoljno. Dim. Ovako. Može. I to bijelo. Može onako. Daj onaj. Tak. Još. To će Daj ovaj, sjeci ovo. Sve. Di sjeci ba. ovo gore. Šta si dao ba? To drve. Ris. Aha, evo ih. A ovako. Traje 100 pijeska. Pušta. Brž. Evo ga. Ma dosta pa. Mogu za izvoza napraviti. Ovo gore. Čekaj. Znaš sam. Šta je? Bitno. Pa daj ti meni sekiru. Daj sekiru. A jes. To ti. A pa ja još malo pa će puknut sekira, ja. Craftinga 2. Imaš vune išta. Imam dva. A evo ja sto nam onaj krevet ba. Dole na onom ostavi. Ja ga imam nešto nesto, ne znam ja. Da, treba da istopimo pijeska, stvarno. Šta još? Krov. Može. Evo ga, krov je čaba. Daj ba uglja. Gdje ga?